Kako živim? Dobro. Zadovoljan sam što sam proživeo vek, a nisam nikome naškodio. Ono što je meni štete naneseno, davno sam zaboravio. Gubitak je lakše podneti nego kajanje. Kad bi Bog kažnjavao za svako učinjeno zlo, ne bi na zemlji ostalo ni jedno živo biće. Neka noć mora biti poslednja i nešto mora biti što boli uvek. Ko ne ume da pliva, ne treba da skače u vodu, nadajući se da će ga neko izvući. Ljubav je valjda jedina stvar na svetu koju ne treba objašnjavati ni tražiti joj razlog. Ne bojim se ljubavi, bojim se rizika i zavisnosti i mogućeg bola. Podržavam u sebi spremnost na odstupanje, da ne bude gore. Manje se nesreća dešava nego što ih naša bojazan vidi. Ni haljinu ne valja krpiti, a kamoli ljubav, bolje je otići. Ništa čoveku nije važnije od svog mira i od svoje sreće koju sam stvori. Zato je treba čuvati, tu svoju sreću opkoliti je šančevima i nikome ne dozvoliti da je ugrozi. Ni za jednu životnu stazu ne postoji vodič. Svaka je neispitana, neponovljiva, zato je u životu avantura pravilo, a ne izuzetak. Sve je lepo dok ništa ne tražimo, a prijatelj je opasno iskušavati. Čovek je veran samo sebi. 1000 puta se pokaješ za ono što kažeš, retko za ono što prećutiš. Znao sam za tu mudrost kada mi nije bila potrebna. Kad bih se uverio da nema pravde u ovom mome svetu, ostalo bi mi da se ubijem ili da se okrenem protiv tog sveta, koji više ne bi bio moj. I zauvek sam ostao gladan ljubavi i pažnje. Nikome u životu nije mogao iznenaditi grubošću. Uvek sam je očekivao, a svakome je mogao pridobiti pa i prevariti pitomošću, nežnošću, prijateljstvom. Pa i kad bi se prevario, opet sam uvek bio spreman da naletim na isti mamac. Usamljenost rađa misao, misao nezadovoljstvo, nezadovoljstvo pobunu. Da li je bolje dugo trajati iako ti se ništa ne dešava? Ili je bolje bljesnuti i izgoreti kao kometa što osvetli nebo makar za trenutak? Niko ne pita šta si mislio, već šta si učinio. Misao je samo tvoja, čin je svačiji. Nesreća je kao vatra, istopi sve osim zlata. Mogao si se poveriti zmiji, šakalu, kopcu, nikako našem čoveku. Izdaćete kad mu najviše učiniš, ubićete kad mu svoj poslednji zalogaj daš. Prijateljstvo se ne stvara, ono nastaje, kao i ljubav. Dobar čovek vidi dobrotu u svakome, a loš vidi u svemu zlo. Nemoj svoj duševni mir narušavati tako što ćeš razmišljati o nedostacima drugih. Ako te neko povredi, pređi preko toga i budi kao ruža koja daje miris svima, a ne samo dobrima, ili drvo koje daje hlad i onome koji želi da ga se seče. Ali mi se ipak nadamo boljemu. Uvek više verujemo svojoj želji nego svom strahu i obično s pravom. Reči su otrov, od njih počinje svako zlo. Svako doba je teško, a svoje najteže. Samo izvolite, poslužite se mojom dobrotom, trošite moju iskrenost, hranite svoj ego mojom ljubavlju. Gužvajte moje emocije kao staru hartiju, uzalud vam trud. Nećete postati bolji, nećete postati ja, jer vam treba i duša, a nju mi ne možete uzeti i sve dok je imam, ostaću čovek. Čovek može lako da posegne za grubošću, ako nije dorastao drugome. Mašta vas oslobađa jada svakodnevnog života. Više je štete naneseno životu zbog sprečavanja greha nego zbog greha. Proći će i radost, proći će i ljubav, proći će i život. Zar je nada u tome da sve prođe?
Išao sam kroz život bez straha i podozrenja, kao budala pored provalije. Sad mi se čini provalijom i ravan put. Ovde sam postao, ovde ću nestati. Ovde sam ugledao nebeski beskraj i pučinu na kojoj mi se oko odmara. I ovo ne bih zamenio ni za jedan kraj na svetu. Lepših možda ima, dražih nigde. Ovaj kraj, to sam ja. To je moj život i moja ljubav. To je moja kolevka i moja grobnica. Moj početak i moj svršetak. Nemam ništa osim uverenja da sam častan. Ako i to izgubim, bit ću ruševina. Ljudi su nepravedni, izigravaju naše poverenje i ostavljaju nas kad nam je teško. Potrebni smo im samo neoštećeni i jaki. Ako ti nije stalo do nje, ne gubi vreme uzalud. Ako te neće, nađi drugu. Ako je voliš i ako te voli, otmi je. Daj mi snage da oprostim, jer ko oprosti, on je najveći. A znam, zaboraviti ne mogu. Sve je moguće, sve je nadomak ruke, samo se čovek ne sme predati. Uzdržao sam se od grubosti, ne volim je. To je krajnje sredstvo koje donosi samo trenutno zadovoljstvo, ako ga donese. Najmanje se govori kad te se najviše tiče. Možda bi trebalo da ih mrzim, ali ne mogu. Ja nemam dva srca. Jedno za mržnju, drugo za ljubav. Ovo što imam, sad zna samo za tugu. I prazne reči mogu da budu vedar praporac. Potrebno je izgovarati reči. Ponekad nas prevare svojim zvukom i našom željom da im verujemo. Ne želimo svedoka za naše slabosti, a ako ih pred nekim krijemo, zašto bismo ga nazivali prijateljem? Ali nisam ni ja birao prilike, nisu ni prilike mene. Susreli smo se kao ptica i oluja. Ne zato što je govorio gluposti, to im ne smeta, već što je govorio ono što misli, zato i jest budala. Ne verujem da mi je unapred zapisan put kojim ću proći, jer ne verujem u neki naročit red ovog sveta. Niko nikome ne može natovariti tolike muke na vrat koliko čovek sam sebi. Zar mesec i sunce nestanu kad zađu? Tebi se čini smrt, a to je rađanje. Grob ti se čini tamnica, a duša je slobodna postala. Koje to zrno ne nikne kad se stavi u zemlju? Kad ubijaju bez krivice, možda i puštaju bez opravdanja. Nikad čovek ne može tako upropastiti život kao kad želi da ga popravi. Čovekova nada je jača od iskustva, ne može je pokolebati tuđi neuspeh.